Myslela som, 12 do noci som ja vakade umrel. Hoću umrieť, ty gotovo, neću više živiť, ty gotovo. Kad joj i poliši na dijalizu, onda teško, hej, Bože, drage. Otišli nja dvojca u Sarajevo, bunda se pitaju. Ovo se dvojco želi, onoga krava razbila. Eto, moja drago, kakav je mi život. Ja. Četiri sina, odoše ko ptice. Ja. Ja. A kad ode i begam, a begam tačno, ode, on, mi nismo 60 godina živi zajedno, nismo tablete popili. A ova trojica su znači prije? A ovi je mlađi, imao sam dola bubrek. Uh-huh. Dola mu bubrek, kad imao sam godinu. U Rijeci. Mogu je živi sa mojim bubregom, doktori su rekli 100 godina. 5 godina bubreg rodio brez lijeka. A on im stačio je da budu zdravi i živi. Znam da mora svakom rijet. Nema nikom ostat. E zato se malo razgovorim. Ali žao mi što su mladi. Ja svojim snama nikada nisam rekla ni crnoko. Ja radim svoje poslovne. One je svoje, ja. Ja nikad nisam. On nek radi što hoće, on neću što rijeti. Nikad. A nisam, moje i glugo bilo da me slušaju kune moje, oni da se osvađam i da je rekneš, jedva čekao na obraz, da ti rekneš što o svojoj snaji. Nisam nikad. A eto. Tako mi Bog naredio da budem sama. Imam brata i ono sto udovac u Lušanci. Oni, pa dođem jako 7 dana, 6. Dođe, Makseljako bio u onu, u nedlju ja. Bio donese kilo i više mjesa pečenja mi donese. Dođem i sve jako i oni. Pozdravljam ga, on je moja duša. Lijepi moj brat. Jel ti on ostao još samo od braća i sestara? Samo on, imam sestru još jednu. Mm-hmm. Pozdravljam ju tu sestru svoju i njeznu djecu u Austriji. I Rosimovu djecu u Njemačkoj, Elvira i ženu mu Neveru. A pozdravljam posebno svoje sestriće Nevresa i njegovu ženu Nerku i njegovu curcu, zaboravim imena. I Mirzu njegovoga loptu igrao s futbaler, da bude zdrav i živ, da daje golove, da se pare zarađuje. Pozdravljam sestra Rosima u Njemačkoj i njegovu ženu Nerku. Svi otišli po bijelom svijetu, jel de? Ja, i pozdravljam njegove dvije curce, da su zdrave i žive, pomožu me, daju mi. A i oni. Svakoga kurbona, evo 7 godina, uzmaju mi kurbona. Nek bude tetka pošto hoće. Hiljada, hiljada, neke. Eto, Boga mi. Rijetkost je to, Boga mi. Da Bog da mi zdravi, živi, bili. Ovi što je u Lušnici, njega pozdravljam, Enesa i njegovu djecu. I ženu. I bio tam njezi trgovini u Staveta prekućer. Ovi što nije budav krodi. Tam bio nešto uzimu u trgovini nođi rodi i ostavio mi 20 maraka, podaj kjerni tetki nek uzme seba na onoj grođu. Kad salkan donese, neko dobro je. Svaka čast, Boga mi, da su živi i zdravi. Ja. Opet ima neko, jel da makar da pazi da tu dođe? Imao, Boga mi. I moj sestra mi iša, donese. Svega. Svega. Nisam nikad uzela još sebi kive kave. Nikad, nikad. Sve oni meni. Sve oni meni.
Bujruma, jel da ima? Kuća je, hvala Bogu, velika, mašala. Ima bujruma, ima kad god hoće. Dođu kad god hoće, u ponoć, u podona. Eto, pričat ćemo, sad popijemo kavu. Hoćemo, ako Bog da. Ne, ima oni Zulehe, još sam rekla da dođe. Ništa, sad ćemo mi zvat Zulehu, jel da? Da se ona sama malo ispriča. Pa ko će ju zvat, ne znamo, nazvat. Jel tu ona u komšiluku? Ma evo je gor, ja. Aha. A ne znam joj nazvat. Nema, samo kad treba se javit Nino, jel da, na telefon, tu je tu. Jo, jo se samo javim, a ko će, ko biće mi sestra, jo ću tebi, ona je meni donao i telefon prijaš jednoga nude. Jo ću tebi njega razbi, pa razbi. Jo se samo kad njeko, vi mene zovnete, jo se javim, tebi se javila i ja nikoga ne zovem. Eto, drogi, pozdravila bi u svoju snagu Almedinu, pozdravila njeznu mater Bademu, prijatelja sa obida, da budu zdravi živi. Dobri su, nije malo dobri. Eto. A ona je sad snima, jel tako, snaha, sad sa roditeljima gore? Ja, gore. Ja. Posle sina pa mogu dođe, bo bude više, nego se bude očisti i napravi, noći u ovu budeta dolazi sve, sve pa... Kumoda, imao gor sestru, imao na mene sam uđeriti. Eto, tako ti je. Ti si, ko što kaže, njima sve obezbijedila, jel da, tu su kuće? Pa sve, sve, ja. Pa ima... i ovim djetima znam je za školi se, i ona imao penziju kujo, a i ovom udove ostake penzije što više mogu. Boga mi, ne bi se školovalo, ne bi izišlo na... Na pravi put. Zastad je pametan, hvala Bogu, nit pije, nit puši, nit ništa. Mašala, koliko reče unuka? Ja ne upratim. Tri. Aha. Imam dva su Torika, moje... Torika i Forika i Nidova. Uh-huh. Torik i Forik u Njemačkoj. Nena im posanavljuje da budu zdravi živi, iako me neće nazvat da budu pametni, da im Ilića ne gonjo, da budu pametni, da ožene se, da žena sa svojim ženama lijepo žive. Ne moraju Nena nazvat, neće Nena zadko živit i Nena će umrijet. Kad bi živila 100 godina, ako oni žive 200, ali nek su pametni, pa ne moraju oni mene zvat. Meni bi bilo žao opet kad me ne bi zvali, kad niko rekao, hej, oni tam nešto druge rošli, nešto. Meni bi bilo žao opet, a kaki su zato moji? Ej, lijepi moji, rekao, dragi, lijepi moji, pa malo stanem dreća, zrećim, zrećim se. Ja sad si s njima viču, žena izgubila jedno, izgubila, hej, moja neno, moja, da smo bliže da se sastavimo. I ja sam koji mi, mene nijesu ratovali. Tako mi Bog dao. Ali teško je majci kad izgubi jedno dijete. Pa, u... pa ja kad sam prvo, Boga mi kažem, ja nisam mislila što je živit. Ja neću jest, neću ništa, 12 dana, oni su meni, nema meni zarosta, stomak zaleđa, nema ništa. Samo što su mi mrvicu žene utrpale. Dorja ogladnja, Dorja počeo jesti. Nije se iz ono ustajala, nisam nikog. Ko je bio uz tebe tu ko one, jel možda i sestrice? Neće da se snime Blentave. Imao Mesija Vondo, imao tam Romza. One mene nijesu ostavljale, kad sam izvadila bubreg dijetu dola, 3 mjeseca one su meni žogle. A nikad mi nijesu nikad na plopu. Svaka im čast. Nikad. Nisam, kad joj dođem u ušnicu, umru njeko, pože, valjo i troj dvije ašće, da spremaju, pa neće jako po stomaru, ako će i po 200. U nas nikad tu se ne pločao. Ja, tu se podrazumijeva nekako da se dođe. U nas se nikako ne pločao. Hljeb se donese i... One meću i napravljaju, a to sve kone, sve kone. Nema veze, ono samo je se čuo da je umrlo, spremao, iđi pito je, što ćeš narediti, zući, da napraviš, nije po sebi praviti. Nije što sam joj napravio, što ti pa jednoko, pa ono jedno, pa da nam bude sve nejednoko. I ono se tako,
A ja ne znam tamo kako je on, ja meni je, Ana kad ode je meni obično. A je da si rodom, jel da, iz Lušnice? Ja, jel sam rodom iz Lušnice, samo ne sviđao se meni, Ana mu to njihova. I ti traži ženu, gdje će ako on na plaze 200 maraka što ću spremat? Ma ne, a A neki je, pogotovo a ja u tom, slučajno je ja. bio, pa Pogotovo Bože, kad je pa to je dženaza i tako, grehota, ja. od Boga grehota. Ako znao da je za to, od Boga grehota. Evo, ja ne mogu se odustati, a mi je jedva hodom. Evo, opet saberim pare. Šta se sad pravi? Je li ovo novo mezarje možda? Sad smo u O, stiletu. mezor je novu, mi smo zagradili, tam se jako kopao, zagradili, nastuli, most napravili i umrlo je 6 ljudi, jedna žena, imao je još jedna žena, danas ukopaće se, ona je živjela u Labinu, pa će, dovukli su je jučer do Usremenik, pa će danas, sutri, utio se lovat, bit će, i ona će tamo. A ovu mezor je novu storu. Ja sam sve sabrala i zagradili oni. Uzela išla dva put na koridoru kamiona tovarila ograde. Sabrala i zagradila i kapija Svaka čast. metnuta i sve. I onda oni sad 23 ili 24, ne znam. Kupio svako sve mezor, noš. Jedan je red ozlo ostao i ne mere se tu da više kopat. Kupio nos je, jo, meni je sve jedno tam, ja, tam je lijepo. A gdje ću ja ići tamo, oni, a imam tu četvro djece i čovjeka i sve krva i sve, sad sam i sve krvi obnovila mezor, ko da bi jako umrla kuj svoje djece i begana. I Svaka čast. sve novo, bezvajran. Svaka I da je 200. čast. Bogam da si ti meni živa i zdrava i uvijek tako i vrijedna i snažna. Hvala Deset Bogu. godina, 10 i više godina, nisam soma, Mersiju povedem, Tiku povedem i mi smo čiste džamiju, nikad nisam joj naplotila. Ja sam u džamiji sve sabrala, jo, sve od naroda i sve obnovili džamiju. E sad imamo vanjski WC, iđu vodu ispred trgovine, pljone, iđu, ono, obiju, mi zaključamo obiju. E sad imamo dole u podrumu, ovde stanano veliko. Da zagrozimo muški i ženski, su pare savjere. Zagroz muški i ženski WC, da lijepo ploče pomećemo i šolje i umonike i sve, sve ću ostavrat tu. A oni WC boger, pa nosi ga kud hoćeš. Pa nek dođu, dobro, ako mogu. Da si živa i zdrava. Evo, a ako si nano zada, ako što kaže, popijemo kafu, pa ćemo mi nastaviti malo opet pričati. Hajde, Imam mi da. o svemu pričati, jel Ima, da? hajde, zvarta. Zvarta, ima, hajde, da nama zastavi Napravit ću kraj. ja, nano. Napravit ću ja, nemoj tebe Nećeš, noge boli. sjedi, sjedi. De, ne, nećeš, Boga mi noge te boli. Bez, kad ti rekem Evo, sjedi. šta god treba, ja ću, može? Sjedi, ja znam i ja ću nastaviti. Pa znam i ja. Znaš i ti, a ti si moj gost. Ti si moj gost. Ne možeš znaš da priča, ako snimamo. A ja. Ako gledaš, što ćeš uvijek? Baba njima kad su oni došli, da oni nos snimaju i nek me vide djeca i čuju u Holandiji, imam dva sina. Mašala, da su živi i zdravi. Ja, i unuča koja su tamo i praunuča, imam unuku u Njemačkoj, u Berlinu. Radi u bolnici. Imam unuka u Sara u Avustriji, unuku jednu. Imam četvero djece,
Desetero unuča, a 13 pravnuča. Mašala, Boga mi, bogata nano. Rodilo. Nek su samo živi i zdravi. Ja. Evo ja vas nekako na početku pusti, pošto ste mi zanimljive, ovako pusti ja da vi uvedete ovu cijelu priču. Ja. Pa evo da kažem gledateljima da smo danas ovdje u Dedićima kod naše nane Rasemi, a evo došla je ikona, jel tako, tamam na kahvu, jel zamirisala kahva? Ja. Nije, nama zamirisala. Mi smo sve zajedno. Sve smo mi zajedno, kako sam noć ja došla. Noć jedna more maše, da ne ona meni ne dođe. Kako je... Ja sam, meni je druga udaja. Uh-huh. A odakle si rodom? Ja sam rodom iz Bramora, uh-huh. A bila udata u Ljenobut. Uh-huh. Pa mi čovjek umro, živjela 7 godina, nisam imala penzije ni liječenja. Uh-huh. Sad opet djeca su davala pare, ali nisam imala liječenja. I rekoše mi da se udom. I bolje da sam bila, ja nije Savka. Hajde malo! Bujrum! Bujrum da ih priča, ja. Opet bolje da sam bila soma. Ja. Djeca pare doju, nema govora. A djeca su iz prvog, jel, braka? Sve iz prvoga. Ja, ne imam od druga. Ja, pa valjalo ti, ko što kaže, hraniti, jel da je sama? Ja. Sama njih četvero. Ja, njiha četvero, svi imaju svoje kuće. I u Sloveniji, i u Holandiji. Ovi što je u Sloveniji, on ima u Ljenobudu kuću. A oni što je u Holandiji, ima u Špionici kuću i u Srnicama. Maša. A oni mlađi imaju 9 oku. Otaj ko oženjen opale. Da su živi i zdravi. Evo da poselamimo i našeg još jednog sagovornika ovdje. Tako ovo je Mutevelija. On je muški, ja ženski. Vi ste zaduženi ovdje, jel da, za sve u džematu. Jel se teško dogovarat? Nije. Mora mene slušat. Jel da? Boga mi. Ništa. Boga mi, ovo što reknem, tako mora biti. S Božijom pomoći, dok smo žive. Sve radimo dogovor, sve dogovor. Reče nama malo prije Nana Rasema, evo izvini ako sam te prekinula, reče dosta je sad ona projekata uradila, sad treba evo i da se uradi oko džamije u WC-u, šta je već, pošto je to nešto problem. Ja, i ako ko čuje da pomogne, pošalje pa koliko toliko. Ne mogu ja, jako sam prije zalazila kroz selo, jako ne mogu i kroz selo. Ko hoće nek donese, ko hoće pri džamiju donijet, roće se, ko mora nek donese, ko je u marku, ko ne mere. Ko dadne u horje. Koliko god, jel tako? I sevap je para. Ja. A jo, oni saberem, jel začas, kad mogu hodom. A ne mogu jako da hodom. Hajdi donese ti sa kući, ko hoće da donese kući, ko neće. Znaju Nano svi gdje ti je kuća. Ovo je moja čigra. Čigra moja. Ne da se Nana reče 81. godina, mašala. Jest, hvala Bogu šta sam pridevedala. Sve. Dobra je ona, dobra je kako je sama djete pokopala. Ovdje nježin kovšiluk. Samo je koja akcija krenula. Pozdravljam sve kune, jako nisu će li doći. Jesi zvala ih? Jesam zvala, nije niko će li doći. Ode Džavahira u Srebnik. A Džavahira ne bi ni došla. A zvala Mersiju Ferdovcu, zvala Amirovcu, neće da se... Ne mogu joj čati dok će viće, nju je imao Zilka, kaže nema Zilka, Svarajmo. A joj ne mogu iz Zilkinoj kući. Joj čekaj, kad sam došla iz Srebnika voda legla, i raspravljeno za mene zove da će drugući. A mi im zajedno došli iz Srebrenika. A ja pa... On ostao tam pred trgovinom, je li bio sebe u trgovini? Ja. Bio? Ja. Ja pozdravljam djecu u Holandiji, snahe, junučove, čeru, brke. Čimi u brke, zeti, hađija i sanahač. Mašala. Pozdravljam i njiha, pozdravljam komšilu ko mi je rada, ko mi je dušman i neće ga pozdraviti. I znači vas dvije svaku večer zajedno svaku gotovo. Svaku drugu večer. Nije baš svaku, a... Kako smo jako bolasne, teško.
Pa evo, ne date se, Nena, evo ovdje ja vidim, Nena Resema i sad, i sije još uvijek, sve, vidim, paradajz, hvala Bogu, sve, lijepo rodio. Ja. Mašala, imaš ja. Se šta ubrati, jel de? Svašta rodilo, ništa ne trebam kupiti. Sve kada? Samo što kupim, kajmaka i masla. Ne mogu brez masla, brez kajmaka. Kad hoću pitu da je maslo, kajmak. Naučila, a ti onda kupi sebi makar kozu. 60 godina održava kravu. I mene onda zovne na kompirušu, na maslancu, na... Svaka čast. Nema ukusnije, jel da kompiruš? A dođe ono, sjeda da me rojbi, ono vruće. Iće, juješ to mi iri kompiruša. Rekao, nije kompiruša, kaže on. Kaka je, rekao, maslanca. A rekao, debela juka, joj sam složila. Oće li se svid, ne znam. Kad joj izneso viče, joj, kaki će vopi boj. Ma kaka počinje. Svaka čast. Evo napravila kompirušo, ne znam njega nazad, a petak bio. I on je u džomiju, i otaj džomiju je vama, joj, samo jela, a joj izneso. Pri njega, evo rekao, nije ni ovo odlapita kompiruša. Maša, ali Boga mi nana može, znači, i pite praviti još uvijek. Još to ću, bi gladna, neću. I ja sam ostao, evo, sedmi mjesec bez žene. Tako, a ja već nemo. Ali ja sam na vrdom i gdje god dođe, dobro došlo, otvorena su vrata. Posebno ona i vama ovdje što imaju, dosta sarađujemo i radimo i sve. I lakše ovako lakše, ovaj, čovjeku kad može lakše. S nekim popričat, kad nije sam. To mi je najbitnije. Da izgledim piti. To mi je najbitnije, nemoj. To mi je najbitnije. To mi je najbitnije, da imam s kim, a eto, i projekte te neke vodim po mjesnoj zajednici, po u džematu i sve, ali sve ide i pođem pomoći kako treba.